Vanredna je situacija. Mi smo promenili raspored emitovanja emisije, tako da je nam se Gorski car javio jutro sa emisijom, ali evo imamo sada ekskluzivu. Gorski car nam se, pošto je vanredna situacija u Srbiji i okolini, Gorski car nam se javio direktno. Kažite nam šta se to događa, da li je ovo trenutak kada smo zaista definitivno predali i sever Kosova Albaniji, ili je ovo možda trenutak kada ćemo konačno vratiti ono što nam je oteto nepravedno? Ili je ovo trenutak u kome će nam uzeti Kosovo i Metohiju, mi nećemo ništa raditi, se još uvijek bavimo, ne znam, pederima, nekim covidima i kojekakvim glupostima kojim nas zamajavaju će određeno vreme? Pa prvo da pozdravim sve koji ne slušaju i koji će ne slušati, i pozdravim vama dok ne dade. Ja sam onako malo blago rečeno šokiran, ne samo ovim što se događa, to je najavljeno još juče tokom dana, znači šiptari su to još juče rekli da će uraditi, jutro su 8 i oni su to uradili. Ono što je mene iznenadilo u celoj situaciji, to je da su oni sa oklopnim transporterima, oklopnim vozilima prešli sever Kosova, gde postoji dogovor da takve kolone, te specijalne jedinice njihove ROSU, ne mogu da idu bez najave, bez odobrenja vlasti severa Kosova i bez pratnje KFOR-a. Znači, koliko ja vidim, KFOR tamo nije prisutan. Postavlja se pitanje kako su oni, na koji način prešli sever Kosova. To je pod broj 1. Znači, druga stvar je, postoje određeni dogovori kako će ti administrativni prelazi, pogotovo od kad su postali spojeni, kako će funkcionisati, i prosto je nemoguće jednostrano ukinuti jedan takav dogovor, a oni su to upravo učinili. Ono što se meni čini da ovo nije početak kraja, nego da je ovo zatezanje situacije i sticanje nekih eventualno pozicija za neke dalje pregovore. Koliko vidimo sada, u celu priču se uključuje Miroslav Lajčak, a ja ću vas podsjetiti da je Miroslav Lajčak tvorac srpske nezavisnosti. Znači, da je Miroslav Lajčak bio taj koji je Milu Đukanoviću odradio posao nezavisnosti 2006. godine i za tu uslugu dobio 2 hektara zemlje u Buljaricama na moru, dole u Crnoj Gori. Znači, to je čovek koji nije da se bori za pravedno rešenje i nije čovek koji je sigurno došao da se bori za Srbiju, to je čovek koji je došao za neki svoj interes da završi posao šiptarima. Znači, u trenutku kad vi imate jednu vanrednu situaciju dole na Kosmetu i pogotovo na graničnim prelazima Jarinje i Brnjak, koji su direktni ulazi na srpske teritorije severa Kosova, kad vi imate dole oklopne transportere, kad vi imate dole ROSU do zuba naoružan, kad se zvecka oružjem, kad skidaju se tablice srpske, to tako, ranije su oni to isto radili za tablice koje su sa to kosovsko-metohijskog registarskog područja, registarskih područja, pardon. Znači, Kosovska Mitrovica, Priština, Đakovica, Peć i tako dalje. Znači, oni su skidali te tablice i onda su nametali ove njihove KS, a RKS tablice po svim dogovorima su zabranjene da ulaze na teritoriji naše Republike Srbije, odnosno na užu praktično deo koji nije Kosova i Metohija, ne smiju da uđu sa RKS tablice. Ja sam sinoć kad sam čuo za ovu vest koju su oni još, kažem, najavili da će to uraditi, pustio sam fotografije koje sam snimio pre mesec dana kod nas na autoputu kroz Beograd, šiptarskog autobusa koji prolazi kroz Beograd, znači prolazi kroz uži deo Srbije, centralni deo Srbije, prolazi sa RKS tablicama koje jesu do duše prelećenje taj deo RKS sa kosovskim grbom, ali je, s druge strane, nije smeo da uđe sa tim tablicama uopšte na našu teritoriju. Znači, to je odavno dogovoreno. Znači, imaš KS tablice koje su dozvoljene, ali ono što označava Republiku Kosovo ne može da uđe na teritoriju Srbije. Da pokušavaju to da urade upravo u suprotnom smeru. Znači, skidaju sve srpske tablice. Bilo su beogradske, niške, ne znam, Aranđelovac, Kragujevac, bilo koji grad u Republici Srbiji, skidaju te tablice i stavljaju privremene tablice na kojima piše RKS.
Znači, Republika Kosovo nije tu nikakav, nije nikakav fiskalni namet, to 5 evra košta za 60 dana. To nije nikakva cifra, nego je to stvar istarivanja principa. E sad, ako ste krenuli sa velikom vojnom silom, da na taj narod praktično koji je tamo govorok i nenaoružan i nezaštićen pre svega, jer taj narod nikog ne štiti više, onda s druge strane možete očekivati uzvratnu reakciju. Po meni logično bi bilo da se sad podignu malo naši migovi, ove 29-ke koje smo dobili, jeli, da se malo okači na njih ispod krila nešto, pa da oni malo nadleću tu liniju razgraničenja, je tako nazovem, malo Preševo, Bujanovac, Medveđa i tako dalje, onda recimo jedan ludi pilot nableti veliki Trnovac u niskom letu i probije zvučni zid. Pa će onda reći, ne, to pilot uradio na svoju ruku, on je suspendovan do daljeg i tako dalje i tako dalje, pa da onda malo dođu neki tenkići, pa malo da oni turiraju tamo na prilazu Jarinju i tako dalje i tako dalje. Znači, na silu odgovaramo silom, jer drugog načina nema. S druge strane, naš vrli predsjednik koji sada priča sa Miroslavom Lajčakom, a čujem da danas treba da se i sa Seržom Bramercom vidi, šta li sad dogovaraju, verovatno opet neke osobe za Srbe, možda čak i za neke koji će se pobuniti u ovoj situaciji dole na Kosovu, on umjesto da, zapravo izvinjavam se, on je već sazvao hitnu sednicu Saveta bezbednosti za sutra u 10. Čekaj, tako je, nešto hitno, to znači sad i odmah. Ne, čekajte samo da ja završim sa Lajčakom, čekajte da završim s Bramecom, čekajte da otvorim još ovu fabriku, jer evo sad otvara neku fabriku, pa ću onda ja sutra, kad lepo to sve prođe, onda ću ja da sednem pa da vidim šta ću. Prva stvar, jedan pukovnik izađe pred kamere i kaže, ljudi, nemojte se šaliti, mi možemo do nekle da trpimo, ali nemojte provocirati naše trpljenje. Što ne bi sad digli jedan Mi-35, na primjer, pa da on malo tamo nadleti to Jarinje? Zašto ne? To je sjajna stvar. Pa da vidim koliko, kako bi se onda osjećao taj Rosu koji ima to što ima, Amerikanci koji nemaju to što nemaju, a oni sami samo mislili su sada moćni ili imaju neku silu iza sebe, a vidjeli smo kako se ta sila ponela u Afganistanu. Znači, mi imamo sad idealnu situaciju da mi treniramo strogoću i prepuštamo neprijatelju da on vodi igru. To je puno van pameti. Ja ne mogu da nađem nikakav rezon u cijeloj taj priči. Znači, mora oštro da se izađe sada, jer samo retorzija pali u takvim situacijama. Mi smo imali u zadnjih nekoliko godina samo jednu situaciju gdje je ova vlada srpska tako reagovala. Znači, kad smo imali problem sa Hrvatskom, kad su blokirali transport naše robe, kad su naši kamioni čekali na graničnim prelazima i kad im se parila roba koju su vozili, onda je srpska vlada donala odluku da hrvatski kamioni ne mogu da uđu u Srbiju, a onda kad su oni shvatili da oni imaju 120 puta više firmi u Srbiji nego Srbi u Hrvatskoj, i kad su shvatili da će njihovi troškovi biti mnogo, mnogo veći, njihove privrede, onda su odmah popustili i odmah je sve normalizovano u roku od 24 sata. Znači, samo retorzijom se postižu rezultati i ne može, sa stokom se drugačije ne može razgovarati. To treba da bude jasno svakom ko vodi bilo kakve potencijalne razgovore i pregovore sa tim šipcarima. Od nas se nešto očekuje, mi to što se očekuje od nas ispunimo, oni ne ispune ništa. Od kad se ti pregovori vode, ima sigurno više od 10 godina, znači oni ni jedan jedini potpisani dokument koji su oni potpisali nisu ispoštovali. Znači, gdje je ta zajednica srpskih opština, bez obzira što to mislim da je jedna budalaština, ali ajde bar tu budalaštinu da su ispoštovali, nego ni to nisu ispoštovali. A šta mi imamo još da očekujemo? Šta da očekujemo? Ja treba da počnu da ubijaju ljude na administrativnim prelazima. Jer to čekamo. Pa desit će se i to, ljudi. Nemojte da mislite da neće. Dogod se taj narod ne osjeti dole zaštićenim, oni će reagovati tako. I dogod budu oni bili slabi, to će biti tako jednostavno.
Ja znam, bio sam prisutan na barikadama kad su dole bile barikade teru Kosova. Ja sam jako prisutan tamo. Ja znam da tada takvih incidenata nije moglo da bude. Nije Rosu mogao da uđe ni u sever, na sever Kosovske Mitrovice. A kamo li da dođe do Jarinja? Nema šanse, ali dva puta gorelo Jarinje. Dva puta je gorelo. Znači, ljudi, akcija mora, jednom mora da dođe do toga. Što više odlažemo, bit će sve bolnije. Znači, svaka akcija mora da, svakoj akciji mora da sleduje reakcija. Ako nije tako, onda se mi pokazujemo kao nevjerovatni, nevjerovatni slabići koji nisu u stanju da zaštite svoj narod. Teško je da će vođa nacije koga su u srednjoj školi zvali Snežana, da ima ono što je potrebno da bi se lupilo šakom o sto i da bi se reklo ajde prestanite malo se zezete više sa Srbijom i Srbima, da prestanemo da se bojimo vrana i kokošaka koje nam nadleću bunjište i da prestanemo da jednostavno se plašimo oni koji smo otresli to objektivno levom rukom, znači koje možemo u svakom trenutku da satremo da nestanu sa lica zemlje. I mi se bojimo ološa, bojimo se sile koje je odlusku, bojimo se oni koji su talibani isprašili, znači 70.000 talibana je rasturilo na sastavne delove njihova armija od 600.000, znači jednostavno šta bi srpska vojska u svojoj snazi i moći mogla da uradi sa njima. To je, o tome ne želim da pričam. Ali hajde da... Sve što ste pobrojali su činjenice i tu nema priče dalje. Ako ovaj Snežana nije, ili kako se li se već zvao, nebitno, ako on nije u stanju to da uradi, ja kažem, nađite pukovnika koji jeste u stanju. Ja sam siguran da ga ima. Ja sam siguran da ga ima, neka izađe pred kamere, u ratnoj uniformi, naravno, ne u svečanoj, i neka kaže šta ima da kaže. I bit će to vrlo jasno svima. I podignite malo to što ste dobili je, podignite malo te letelice, nemoj da se koriste ti helikopteri, da se predsjednik voza od gradilišta do gradilišta i od fabrike do fabrike. Znači, ajmo malo ti helikopteri, nek rade ono zašto su kupljeni. Ajmo malo, okačite na malo na njih tih raketica, okačite malo nekog oružja, pa nek nadleću malo tamo. Pa znate, to ne možemo po dogovoru tom i tom, jeste. Znači, vi se držite i dalje tih tupavih dogovora, a oni vam rade šta vam rade. Zavrću vam uši. A koja ste vi vojska je? Razumete li? Znači, mora da se reaguje tako. U ovom trenutku mora tako da se reaguje. Jer ako toga, takve reakcije ne bude, mislim, znate šta je sledeće? Šta možemo sledeće da očekujemo? Ulazak šiptarskih trupa u sever Kosovske Mitrovice. Doći do Leposavića, doći do Leška, sve će da se završi u 2-3 dana. Bez reakcije. A ovo je sada proba. Oni sad testiraju da vide kako će se to završiti. I njima je već jasno kada on kaže hitna sednica se zakazuje za sutra u 10. Problem je što mi je najgore trek. Problem je što mi u ovom trenutku, nažalost, nemamo ni, i mi to ističemo već duže vreme, mi nemamo ni u poziciji, ni u opoziciji nekoga ko bi mogao da bude pravi lider Srbije. Nadam se da i ja lično verujem i postoje neke indicije da među omladinom i jednog dana kada oni dođu i kada staseju i vreme je možda da nas oni zamene, naša generacija je se pokazala da nije dostojna da vlada, a eto, nažalost, Snežana pripada toj našoj, odnosno moje generacije. Naš vođa u ovom trenutku, on nema tu, kako da kažem, tu hladnu krvnost koja je potrebna i smirenost, odlučnost da prosto kaže čekajte ljudi, ajde malo da, ajde da kažemo dosta je bilo, sram vas bilo, barem toliko jednostavno. To ni onaj ni ona tetkica pre njega što je vladala Srbijom. Zanimljiva paralela da u posljednje vreme nam uvek te sumnjive postavljaju kako se glave na srpski presto. I on nije umeo da podigne avione onda kad su ovi proglasili nezavisnost. Ni on nije umeo da se pobuni, da kaže barem sram vas bilo, barem nešto u tom maniru. Da, ali hoću reći, u ovom trenutku mi raspolažemo sa mnogo boljom
i jačom tehnikom nego bilo ko u ovom regionu. To je izuzetno Grčko. Grčka je zemlja koja je jako dobro naoružena, znači nesrazmerno broju stanovništva i teritoriji Grčka ima mnogo više oružja nego što je objektivno treba. Dobro, oni imaju razloga za to. Ali i mi imamo razloga da nabavljamo oružje. Znači to što smo sve nabavili, ako će to da stoji u hangarima, i ako će to da se služi da se glanca za praznike i da se pokazuje građanima kako mi imamo, to onda mogu odmah da preprodaju dalje. Ali to treba da služi onome zašto je napravljeno. Ako će kupio borbeni helikopter, jedan od najboljih na svetu, znači podigni ga čoveče, nek zagrmi malo tamo, probi taj zvučni zid dole sa migom nekim, znači nije ista situacija. Onda su bili migovi 21 koji su potpuno zastarali, i sad imamo mig 29 koji je modernizovan i koji može da se nosi sa bilo kojim avionom četvrte generacije. Što znači da imamo ozbiljno oružje, imamo vojsku koja je poprilično dobro opremljena i osposobljena. Ja ne vidim razloga zašto bi mi više trpeli njihove iživljavanje. Zaista. To treba preseći jednom. Mora to da se uradi. Kad tad? A što se duže čeka, bit će sve teže i sve gore.